predraže, novi dan, ova sreća nekomanjene konveća, glodar beli sreću deli. Pa nismo se čuli, čini mi se 100 godina ima, šta se sve u ovoj našoj veseloj zemlji događalo. Ali šta je za tebe i na tebe ostavilo najveći utisak u protekloj nedelji za nama? Pa u protekloj nedelji sam ja imao veliku dužnost da budem kontroler glasanja na jednom izbornom mestu na Vračaru i tu ako ima neke zanimljivosti čisto mogu da ti o tome pričam. Međutim, ja bih teo da krenem ovu priču našu današnju sa nečim što nema nikakve veze sa politikom i bar da ovom našem narodu koji je, ja mislim, preopterećen ovim političkim temama, da napravim neko osveženje, da uhvate vazduh, da ne pričamo stalno o ovom paklu u kome živimo političkom. I kazat ću ti šta se tu dešava. Ja sam, kao i ti, jel tako, tu obojica smo mi na neki način, bavimo se ili ne bavimo se, nego eto, interesuje nas istorija. Ja sam i kao i ti jedan od zaljubljenika u našu davnu istoriju neolitsku. Ja bih tu na početku samo rekao da je u Titovoj Jugoslaviji, a meni tata bio uzorni komunista, tad je Tito odlučio da napravi knjigu Istorija Jugoslavije. I izdata je jedna debela knjiga, ajde ima jedno možda 800 strana, ja sam je imao i to je tata odmah kupio, znači Istorija Jugoslavije, i tu je drug Tito skupio sve najveće istoričare koje postoje od Vardara do Triglava i napravljena je tamo istorija ovih predela, kažem ti, jugoslovenskih, od praistorije do, naravno, narodno-slobodilačke borbe kao vrhunca istorije na ovom periodu koja je zauzela dobar deo knjige. A u toj knjizi imaš i ovaj kraljevi, ne znam, slovenački, srpski, hrvatski, i to je pisao svaki put neki akademik iz pojedinih zemalja i tako dalje. I na kraju, ako sam te to jednom pitao, ajde vidim da li se sećaš, ta knjiga je napravljena i tu je drug Tito imao, naravno kao i danas neki drugi, imao je tu stvar da on odredi koja će slika da bude na toj knjizi. Velika slika na knjizi koja se zove Istorija Jugoslavije, i pazi, ta knjiga reklamirana, ne znam koliko pokupovali komunisti svi da imamo u kućama. I znaš li ti, prijatelju moj, Nenade, šta je bilo na naslovnoj strani te knjige? Mora biti najveći sin naših narodi i narodnosti. E, vidiš, tu si se malo zajebo, jebi ga, pazi. Nije bio najveći sin našeg naroda i narodnosti, zato što najveći sin našeg naroda i narodnosti je bio jedan hoštapler i šmeker, a ne seljačina i kao što je današnji. Bio je za njega veliki gospodin. E, na toj knjizi u boji koja je bila na velika slika na naslovnoj strani je bilo ono jaje iz Lepenskog vira. Onaj jajoliki simbol. Ima i na umu da je to, da se 6000 godina posle toga simbol ribe te iste javio kod hrišćanstva. I onda mi imamo, znači, da ne preterujem u priči, ali mi imamo neki, čak ajde, znaš, mi imamo uvek, i to i kod tebe to važi, da mi sada nekad i preterujemo u tome, ali ovde i nije preterivanje, znači ovde je istorijska, ovo sad čitaš, ja uvek gledam i tu stranu literaturu da vidim da mi kao Deretić ne lupetamo nešto, ali ovde ti je dokazano da smo mi, na primjer, ne preterano, ali jedno 1500 godina ovaj naš prostor gde mi živimo je bio najnapredniji, najkulturniji i najcivilizovaniji deo Evrope. Znači ovo gde smo mi, baš ova naša Srbija, ušće Dunava i Save i cela ova naša Srbija dole, Nizbrdo i čak Vojvodina, znači baš gde sada živimo, to je bio centar civilizacije evropske u tom periodu 4. i 5. na primjer milenijum pre Hrista. Bili smo daleko napredniji, prvo mesto gde smo imali metalurgiju u svetu, prvo mesto gde je azbuka, gde je pisanje došlo, i najnaprednije u to vreme gradnja koja je postojala, kuća najsavremenija. I to smo imali i to se nama, to veliki broj građana ove države ne znaju.
I to iz nekih razloga mi to negde skrijemo. Evo ti kako rade druge države, šta rade, na primjer, ovi Englezi od onog Stonehenge-a, gde su napravili onako majstorski da to bude jedno od svetskih čuda, drždaj ne daj, koji je mlađi 4000 godina od Vinče, razumeš? Dobro, jeste u redu, ali kako mi, ne kažem ja da je loše da oni to rade, ne, to treba da rade. I svaka država gleda da izvuče nešto od svog tog istorije i da se hvali, a mi radimo kontra. E sad ti tu celu priču pričam i duži uvod, zato što je meni bio najveći događaj u zadnjih mesec dana, a koji nigde nije objavljen. Pa jeste objavljen bedno, ja verujem, evo sad ćeš ti prvi put da čuješ, i verujem da 90% naših slušalaca to ne zna ili ne prati, jer je to skriveno bilo. Znači, o čemu se radi? Ovde je došlo do toga da sada u savremenim vremenima došla je promena u arheologiji, jer ti imaš ove avione koji sada preleću ove teritorije i odozgo snima i otkriva i pod zemljom gde su ruševine. Znači, savremeni arheolozi sada ne trebaju da to traže, nego treba ovi im jave gde je i dođu da kopaju, za razliku od onih starih koji su morali i da razmišljaju gde je ili kako. Ovde sada jednostavno ide avion, on ovim tim ultra talasima ili kako snima i pojavljuje se te konture koje su čak mogu da budu i do 20 metara pod zemljom. I tako su Amerikanci, hvala im jako, negde u okolini Zaječara našli najveće do sada neolitsko naselje koje je pronađeno na najvećoj površini i iz tog vremena neolitskog, i treba da krenu iskopavanja, i to je veliki ovako, kako bi rekao, događaj. Znači, našli smo najveće do sada naselje iz tog perioda, i sada ne može naravno da se još zaključi iz snimaka šta je, ali vide se kuće, vide se ulice i vidi se čak i neki rovovi okolo. I to može lako da postane jedno od najvećih arheoloških nalazišta ne znam u zadnjih 20 godina. I ta vest, pazi, ta vest je onako objavljena u nekim novinama, u nekom ćošku da sam ja mogao da je nađem. A u isto vreme su ti, možeš da zamisliš, na naslovnoj strani ti je lista, na primjer, da je ne znam, muž tuko Karleušu, razumeš, došao uveče kući i tako dalje. I onda je meni, evo, rekao bi ti, to mi je glavni utisak, kako mi neke stvari na koje možemo da budemo izuzetno ponosni. I pazi, ovo što smo našli, na primjer, što nam je pronađeno to nalazište, to baš trebamo ponovo da iskoristimo i ponovo da podsjetimo i naš narod, a naročito ovu Evropu, pazi, da podsjetimo da je praktično celokupna civilizacija evropska potekla odavde. Odavde je poteklo to znanje. I onda ako gledaš sada istoriju kako ja gledam, odavde to znanje koje je poteklo i ta civilizacija koja je krenula, kasnije je krenula negde na sever, pa je u Ukrajini stvorena nova neolitska civilizacija linearnih sudova, koja je kasnije postala i naprednija od ove, ali odavde je potekla. I ovi svi tamo ostali u Evropi su ili tada Evropa je bila ili nenastavljena ili imala ove lovce sakupljače koji su živjeli po šumama. I odavde je civilizacija stigla. Mi smo centar evropske civilizacije i mi smo imali tu vest u novinama koja je mogla to još jednom da potvrdi, i to je prošlo neopaženo. E sad, ne znam, Nenade, jesi ti znao tu za vest ili si čuo od mene? Kad si to spomenuo, sad ću ti ispričati nešto što isto tako ti nisi čuo i što gledalci ne znaju, a ja znam iz prve ruke. Nisam znao za to, znam da smo najstarija civilizacija, ali da je Vinča sigurno, znam da to sad svojataju i naši susedi, a da im Šarić, koga ovde predstavlju kao nekog velikog Srbina, se upravo na taj način svesredno pomaže, ali dobro. Dok se vlasti ne dosete, ostaćemo bez svega. Suma sumarum, pre par godina s jednom koleginicom pričamo tako o nekoj istoriji i ona kaže, da, jer tad se vodila ta priča da smo došli na Balkan, nismo došli na Balkan i tako dalje,
I sad kaže ovako, vidiš, moja majka je učestvovala u timu koji je radio upravo taj odmotavanje DNK i kaže, definitivno su potvrdili da smo mi ovde, ovo je s ove teritorije, znači da smo ovde hiljadama godina. I kaže, to je, znam ja, kaže, tu priču, kaže, to je istina. I kaže, najverovatnije će to sad, to je završeno, to istraživanje, najverovatnije će to biti objavljeno i kako se zove, eto, kao da se prekine ta priča. E, šta je sad tu zanimljivo? Par dana posle toga, u jednim svetlećim novinama, jako poznatim, jel? Pojavljuje se članak. Grupa srpskih naučnika radila odmotavanje DNK, Institut u Vinči, uradili su to i utvrđeno je da smo, ipak je utvrđeno da smo mi došli u 16. veku sa Karpata. E sad ti meni to objasni. Kontra. Upravo kontra, tako je. Tako da ne treba da te čudi, pazi, pa naša premijerka je rekla da nije Vinča naša. Znači, da je, nego je to evropska civilizacija, da je to deo evropske kulture, to nije deo srpske kulture. Drugo, nemoj da te čudi što su oni, recimo, u toj Vinči namerno napravili deponiju. Znaš, nemoj da te čudi da ne samo Vinča, nego ti ja smo bili, ići on, Bože zdravlje, ove godine u Lepinski vir, da isto se tako neki drugi to svojataju, nekakve priče, videli smo tamo šta smo videli. Tako da, jednostavno, mi se nemarno odnosimo prema tome, nama to nije bitno, slažem se. Bitnije nam je, ne znam, s kim je spavala neka pevačica, čije pesme objektivno i ne znamo, nego da se bavimo time, da sačuvamo, da jednostavno pričamo o tome, jer, a i negde sa ljudima, znaš, meni je zanimljiva ta nemarnost naših ljudi. Kad sam ja pričao sa nekim mojim drugarima, oni mi je kao, pa dobro, kao, pa šta ima veze? Znaš, kakve to veze ima? Pa rekao, dobro čoč, mislim, moraš znati valjda kakvi su ti, odakle su ti koreni, ko si, šta si, ne možeš tako da, da se vladaš prema tome kao baš me briga. Mislim, briga me, ne znam da ću danas da kupim neki novi telefon ili novu majicu, uopšte me nije briga ko mi je deda, pradeda, čukundeda i tako dalje. I to je jako zanimljivo da je ta nemarnost nama usađena, ti si nekad imao naše stare koji su znali, eto ja sticam okolnosti znam nekoliko kolena unazad, ali vidim da većina ljudi to ne zna. Ne zna komu je pradeda, kako mu se zove pradeda, čukundeda i tako dalje. Tako da, to je, ja mislim, nama nametnuto, a mi smo to kao i većinu loših stvari prihvatili i sad se tako ponašamo, tako da me ništa ne čudi ta priča, što ti kažeš da su nam drugi to našli, oni će to da eksploatišu, to će sada da bude deo evropske civilizacije, ali opet kažem kako Šarić lepo vezao nekakvu onu Vinkovačku Golubicu za Hrvatsku. Sad ispadaju Hrvati da su oni ovde od neolita, što apsolutno nema veze sa celom pričom. I onda su oni polako na kontu toga uzeli deo u Rumuniji, jedno pleme su tamo, stigli su čak i do Rumunije, onda na kraju će se, ja mislim da će vremeno se ispostavi preko te Golubice, da će na kraju dođe do toga da je zapravo Vinča, Lepinski vir, tako hrvatska civilizacija nije naša. Eto, to je, mi smo nemarni i to je tako i mislim da ne trebamo se čudimo sve što nam se događa, negde sami dopuštamo svojim nemarom. Eto, to je, kako da kažemo, naši prijatelji to koriste i izlače neke benefite za sebe i daju sebi nekakve priznanja. Jer ja sam našao skoro da su Britanci, čak da su oni ne Kelti, nego još stariji, još su nešto stariji, nešto sačuje Bože, ispada da su oni maltene osnivači planete i tako dalje. Vidim da se i to fura sad, tako da, šta da se radi, mislim, tako nam je kako nam je. Eto, sami smo, mislim, tu smo sami krivi prosto, jer nas to ne zanima, zanima nas druge opskurne stvari kojima su nas zasenili i lako se odričemo svega, lako se odričemo i vere i ubeđenja i svega toga, predaka, stidimo se da nosimo šajkaču. Ili se sprdamo sa njom. Ali ćemo zato da stavimo onu bejsbol kapu i ne znamo, nećemo da pravimo nekakav fetiš kult i tako dalje. Vidim da naša vojska sad nosi beretke. Šta imaš da nosiš beretku? Naša vojska je najslavnija bila kad je nosila šajkače. Šta si ti glumiš ludilo? Kakve veze mi sa beretkama imamo? Zašto mora specijalna jedinica da nosi? Pa nosi, brate, vojska je uvek nosila crne šajkače. To su bile vojne. Crne, eventualno zelene.
rodovi su imali svoje isto boje, mislim, nije to ništa neobično. Što se mi stidimo svoga? A od te šajkače, za one koji ne znaju inače, šajkače na jednom izboru armija Prvog svetskog rata proglašena za najfunkcionalniju kapu. I Amerikanci su je proglasili, onda Amerikanci uzimaju taj motiv, samo što šajkaču spajaju po sredini, onda dobijamo ono što mi kasnije ovde zovemo Titovkom. A to je ona američka vojna kapa koja se zadržala, ja mislim da sad još uvijek njihovi generali nose te kape koje su, znači, šajkača koja je spojena sa vrhom. Znači, prodali smo svetu, svet je procenio da naša šajkača naj, kako da kažem, funkcionalnija vojna kapa, a mi se nje stidimo i uzimamo, ne znam, beretke, uzimamo, mislim, gluposti, eto, to su naše. E, izvini, kad si krenuo ovu temu, meni je, ajde sada nastavimo, a nismo mislili, meni je uvek ostala nejasna ta stvar, kakva je uopšte ova naša trenutna koju imamo srpska vojska. Jel ovi kad ih gledaš na televiziji, oni objašnjavaju da se naša vojska popravila, da smo najjači na Balkanu, možda i jesmo, znaš. Ali neki detalji o našoj vojsci, nažalost, pokazuju da možda i nije tako. I drugo, ovde naročito, razumeš, smo mi imali priliku da vidimo da imaš ti sada, meni to, pravo da ti kažem, nije jasno, imao sam neke prijatelje kome su roditelji bili generali, pa onako malo sam upućen u tu vojsku, ali ne preterano. Ali zamisli ti sad, ti imaš čoveka koji je završio, ima ih tako, koji je, kako bi rekao, karijerni taj vojnik, pa je on završio na primjer onu srednju neku školu vojnu, pa je onda završio vojnu akademiju, pa je onda bio uspešan, pa je napredovo, pa probio se kroz te, kako bi ti rekao, hijerarhiju i na kraju postao neki general posle 20-30 godina sa svim tim znanjem koje ima, i onda mu dođe Vulin za šefa. I onda mu dođe Vulin za šefa pred kojim on stoji mirno, ukočeno, razumeš, pozdravlja ga i sluša njegove mudre poruke. On sluša Vulina, razumeš, polumentola. I sada opet imamo jednu stvar, da mi imamo jednu tragediju kod nas, da se vojna zgrada, jel tako, u centru Beograda predaje onima koji su nam bombardovali. Predaje im se na poklonje. I to je po meni jedna neverovatna stvar, onako kad čuješ to, da se uštineš za obraz i da kažeš, stani, da li je ovo moguće da mi zdanje koje je nekad bila ponos ondašnje Jugoslavije, simbol naše vojske, jel tako, centar vojni koji nam je srušen ili oštećen, kako god hoćeš, da mi to predajemo kao poklon onima koji su ga srušili. Pazi, stvar stvarno neverovatna. I onda šta je, zašto ti kažem? Tu je sad zanimljivo da niko iz vojske nije digao glas. Iz te vojske niko nije rekao, stanite ljudi, ne možete, ovo su vojni objekti, ili ne bi trebalo, ili razmislite o tome. Ne, vojska ćuti. Vojska ćuti. I onda možeš da zamisliš da će oni da ćute i kad se budu druge stvari dešavale, jako bitno. A ovo što su oni to prećutali i ovo što smo mi dali, da Amerikanci na mestu ponosa naše države naprave jedan belosvetski hotel, to je jedno sramoćenje naše države. To je jedna blamaža koju smo doživjeli. Eto to, ajde, kad si već tu vojsku pomenuo. Znaš šta, da ti kažem jednu stvar, taj slučaj oko generalštaba je prvo, on je meni kao klincu uvek bio ružna zgrada, moram da priznam, ali nakon 99. godine ta zgrada je simbol i ona je, treba da ostane tako, apsolutno. Ne znam da li si primetio, sve zgrade koje su bile rušene, od njih su, one su sve srušene i ostalo je, ili nešto je popravljeno, ali ostalo je, kako ostala je samo ta zgrada generalštaba koja je pod zaštitom države, i ona kao takva zaista treba da ostane. Znači, treba uvijek da prolazimo i da se sećamo toga šta nam se desilo i kako su nas prijatelji, bar oni koje smo smatrali ili kleli se u njih kao prijatelje, izdali i napravili od nas zločince. E sad, ta priča, svaka priča ima svoju, kako da kažem, jednu i drugu stranu. Druga strana te priče je veoma časna i to mora da se spomene, da je profesor dr. Dubravka Đukanović, koja je bila direktorka Zavoda za zaštitu spomenika Srbije, podnela
spomenika kulture, pardon, je Srbije, ovaj, spomenika kulture Srbije, podnela ostavku zbog pritiska da skine zaštitu sa generalštaba. I ona se podnela u jednostavnu moru beščašća, to što ti pričaš o ovaj, naših i političara i ovaj, ljudi i tako dalje. Ona se podnela izuzetno časno, ovaj, i to je, kako se zove, moram da priznam, zaista nešto za pohvalu, i ja mislim da je tim svojim činom zaslužila da je pamtimo kao jednu izuzetno časnu ženu i časnog naučnika, ovaj, koji je svoj posao obavljao na najbolji mogući način kako i treba kada se brineš o društvenom i državnom dobru. Znači, profesorka Dubravka Đukanović, svaka čast, ovo je zaista jedan čin, kako da kažem, s kojim njena pokolenje treba da se ponose. Znači, stvarno žena je pokazala, kako da kažem, veliki integritet, braneći i struku i braneći svoju zemlju. A oni koji su plaćeni, što ti kažeš, koji bi to trebali da rade i koji obučavani da plate, oni su kao sisice ćutali i ćute i dan danas i baš ih briga. Ovaj, tako da, eto, to nam pokazuje, ovaj slučaj nam pokazuje da ipak ima časnih i čestitih ljudi u našem narodu i nije sve izgubljeno. Ja verujem dok postoje takve žene i takvi ljudi da Srbija nije propala. Znaš šta, Nenade, ti si meni sad vratio loptu na neki način, jer ja sam tebi rekao neku veliku vest koju ja smatram da, eto, nisi zamijetio, što bi rekla braća Hrvati, zato što nas ovde blokiraju medijski. Evo, ja, na primjer, nisam znao ovu vest za koju si mi rekao, zato što, eto, nje nema, ona se krije apsolutno. I ovo što sam ja tebi pričao, da mi imamo problem, na primjer, kao neki nezavisni mediji, na primjer, uzmimo, ajde tebe, ajde da ne uzmem sebe. Tebe ti nikad, apsolutno nikad ne bi mogao da gost budeš na Pinku ili Happy-u, zato što si takav kao što si jeste. Ali šta je sad zanimljivo? Da ti isti kao takav ili ja, ajde, mi nikad ne bi mogli da budemo gost ni ovom N1 i tako dalje, zato što smo opet kakvi jesmo. Znači, ni tamo ni ovamo. I onda ti imaš neku vest koja je kao da je ova sestra naša tako hrabro nastupila i htela da zadrži princip, i to neće da objave, naravno, uopšte ovi Vučićevi, zato što im to ne odgovara. A opet neće da objavi ni ovaj N1, zato što su proamerički orijentisani i zato što su i plaćeni da ne kenjaju nešto što je protiv Amerike direktno. I onda isto i za ovo što sam ja rekao, za ovaj slučaj sa praistorijom, naravno, to nikog živog ne zanima ili to skrivaju, i te vesti nema. I onda, evo, eto, možda je nama i ovoj emisiji koju imamo ovako najlepša stvar da mi narodu izvučemo, evo, ove dve vesti. Ja verujem, ovo što si ti rekao za ovu, kako reče da se zove, izvini, molim te, gospođa. Profesor doktor Dubravka Đukanović. Eto, profesor doktor Dubravka Đukanović, koja je stvarno jedan heroj u ovim vremenima. Jedan heroj u ovim vremenima, eto, da ne preteram, koji je stala, što kažeš, principijalno da to zaštiti, da su svi oni govnari koji su generali, a koliko ih ima, ćute, ne smeju da dignu jednu reč. Pazi, oni generali koji nose uniformu, oni koji nasleđuju tradicije vojne srpske. Znaš šta, nama je ta tradicija vojna u korenima. Znaš kako kaže ovaj Jovan Dučić? Blagoslovena je samo ta zemlja iz koje su deca zarđali mač iskopala. Znači, mi imamo tu tradiciju koja nas je, jesmo na tom položaju gde su vojske prolazile i dolazile, imali smo više ratova nego Česi, Slovaci i ne znam koji tamo Bugari i ostali zajedno. Znaš, jer smo tu gde jesmo, i zato smo i napravili tu tradiciju poštovanja vojske. I ti znaš da je, na primjer, čak u bivšoj Jugoslaviji, čak i ovoj Srbiji, jedno vreme kad se ispituje kome najviše veruje narod, na prvom mestu je bila vojska. JNA, pazi, u svoje vreme, čak i ova naša u svoje Miloševićevo vreme, vojska je bila na prvom mestu. Dobro, da li je tako ili nije, ali takva je percepcija naroda, najpoštovanija institucija, čak i ispred crkve.
E sada ti imaš da iz takve institucije koje je izuzetno važna za srpski narod i koje je nekako u korenima, u genima, da ne preteram, naša, da su došli takvi ljudi na vrh, ovi generali, koji ne smeju ništa da kažu. Ne smeju ništa da kažu, ne smeju da pisnu i nađe se tu žena Dubravka, razumeš, koja treba da im pokaže šta treba da se radi. I to se nigde ne objavi. Eto, ne znam, znaš, ja sam baš ovako dirnut ovim primjerom što si ti rekao, a nisam znao stvarno, eto. I eto, i šta će s njom da bude, završit će u nekom ćošku, dobit će otkaz i to je to. Strašno, pa šta da ti kažem. Koliko hoćeš, a druge strane, pazi, ti imaš, na primjer, evo, primjer taj, ženu koja je heroj, pazi, heroj tim potezom, ona se, dobija se otkaz, a čovjek, na primjer, ko ovaj Radojčić, koji je evidentni izdajnik, pazi, izdajnik koji je za službu englesku odradio posao da se mi zajebemo na onom Kosovu, znači potpuno izdajnik, on čoveče zaštićen ko mečka u Bosni, niko ne sme da ga dira, jebi ga. Eto, to smo doživjeli u ovoj državi da živimo. A šta da radimo, tako nam je, kako nam je, nadamo se da će biti bolje. Ali a nije, pazi, ja, znaš šta, ali kad gledaš, neko mi izvini, samo da završim, ali ti kad gledaš, pazi, ali nažalost, ovo što mi danas doživljamo, ti bar, ti, ajde da se kažem, ti mnogo bolje od mene poznaješ tu srpsku istoriju, ali ovo nas prati, nažalost, jako dugo, od Karađorđevića do danas. Mi smo toliko imali slučajeva u istoriji, to je i Jova Zmaj je pisao pesme o tome, razumeš, i Nušić je pisao ne komedije, nego ozbiljne tekstove o tome koliko smo mi imali nepravde da su se neki veliki junaci srpske istorije gurali pod tepih ili ponižavali, dok su neki govnari koji su krali i mešetarili podizani u istorijske ličnosti, kao i tvoj Nikola Pašić, na primjer, da dam i neki primjer. Tako da nam je ovo neki usud koji postoji, znaš, da mi u stvari imamo neku istorijsku tradiciju nepoštovanja najplemenitijih i najboljih ljudi među nama. Tako mi izgleda. Ajde samo kratko, da ne delimo više ljude, eto, to je bila glavna tema. Ja bih spomenuo, kad već spominjemo istoriju, ajde ne pobjegnemo od toga. Da li znaš šta je bilo 5. juna 1941. godine? Ja, jun, pa ne znam, pravo ti kažem, to je negde, mora da je nešto bilo, da je Broz nešto muljao s onim ribnikarom u to vreme, da je li tako, ne znam šta je bilo. Bila je velika smederevska tragedija. Znači eksplozija u Smederevu, eto ti, pazi, to ti pokazuje koliko smo zaostali. Evo, ja sad sebe koje smatram za jednog od obaveštenijih, zaboravio sam taj slučaj, jeste, pazi, to je događaj, ja sam sada čuo da je to bilo, jel tako, održano je u Smederevu neka komemoracija, ali to je, pazi, istorijski, to je događaj gdje smo mi, neračunajući, znači u Nedićevoj Srbiji, to je bio najtragičniji događaj za 5 godina rata. Apsolutno, i najveći broj žrtava je tad bilo. I sada je vrlo zanimljivo da mi, što je sasvim u redu, čak je neko to i pohvalio, na primjer, ovi u Kragujevcu, tamo su ostali najkorektniji da na vrlo jedan fin i civilizovan način obeležavaju onu tragediju streljanja i đaka i naroda u Kragujevcu. Ali gledaj, ako tako idemo, ja mislim da su sve žrtve koje su pale u tom vremenu zaslužile taj pijetet i da se obeleži to, i to se radi u svim zemljama. I zašto? Meni ostaje, to sam teo te pitam i ranije, meni ostaje zašto takav veliki događaj, pazi, eksplozija koja uništila pola grada, koje hiljade ljudi pobila, zašto se taj događaj krije, evo da ja nisam mogao da se setim uopšte njega. Neko to zatrpava. Zašto je? Pa, znaš šta, ima tu sad raznih teorija, ali ono što je negde sasvim izvesno, ono što ja lično mislim, i čitajući malo o tome, istražujući, to je da komunisti su izveli tu akciju potpomognuti Britancima, i najverovatnije da je to Mustafa Golubić, koji je bio u tom trenutku u Srbiji, da je on kao glavni, kako da kažem, egzekutor Staljinov, jer on nedugo posle toga i biva uhapšen i
mučena, potom je ubijena od strane Gestapoa. Najverovatnije da je to u pitanju i onda nekako, kako bi ti rekao, znaš, da je to toliko da se pričalo posle rata, verovatno bi neko postavio pitanje kako je došlo, znaš, da su bile neke glupove priče, te samopaljenje, te ovo, te ono, znaš, te Nemci sami i tako dalje, što nije istina, mislim, jednostavno, neko je pobio sila narodi, pogotovo opaljeno u trenutku kad je bio taj voz pun, pa onda opaljeno je na dan kada su dolazili ljudi sa decom, znači roditelji sa decom, da primaju đačke knjižice. U našem nemaru, već smo spominjali u ovoj emisiji taj nemar, mi još uvek ne znamo tačan broj žrtava. Broj žrtava prema zvaničnim informacijama varira između 285 i preko 4.500, a mi ne znamo šta se zapravo desilo. Što se tiče, ne znamo broj žrtava, ali mi ne znamo, nismo popisali ni žrtve iz drugog rata, kako se zove, nismo popisali čak sasvim ni žrtve iz prvog, tako da u tom nekom našem tradicionalnom nemaru mi se zaista bavimo, kako da kažem, bavimo se glupostima, a ne poštujemo naše žrtve. Ne bi se s tobom složio da je to najveća, to jeste teroristički gledano, kao teroristički akt, sigurno najveći na planeti do danas, jer on je najmanje četiri puta veći broj žrtava je bio u Smederevu nego recimo u rušenju kula bliznakinja, koji se smatraju jednim od najvećih terorističkih aktova na svetu u modernoj istoriji, a ovde je znači preko 4.500 ljudi, tamo je poginulo zvanično 1250, to je popisano, znači oni su to vrlo pedantno popisali. Tako da, znaš, tu ima mnogo, kako bi ti rekao, tu se vide, taj slučaj možda se gleda sa više različitih strana, ali ono što je istina i što je kako da kažem surovo, to je da smo mi nemarni prema svojim žrtvama, da se mi time ne bavimo, da jednostavno... Pa izvini, ajde, imam sad jedno pitanje. Ja ovo tvoje sad sve razumem. Ja potpuno razumem, ja sam živao u Titovo vreme i ja dobro znam kao neko koji je kod druga Tita gledao mu sliku u učionici, završio i osnovnu školu i gimnaziju i kasnije fakultet i to sam išao na neka dobra mesta i u dobru osnovnu školu i dobru gimnaziju, odličnu i kasnije na ovaj Beogradski fakultet, da tamo meni nikada u nijednom momentu nije pomenut bio taj događaj u istoriji ili u školi ili bilo šta. O tome se nije znalo. I onda ja razumem, apsolutno razumem, pošto su komunisti, a koji su bili na vlasti, znači ovi Brozovi praktično, su napravili taj zločin, logično je bilo da oni o tome ne pričaju, da ne ispadnu teroristi. I meni je to, ajde, čak mogu i da razumem da je Broz to nije pričao o tome, kao što Brozova, mislim, mašinerija, kao što nikad nisu pominjali ni Goli otok, razumeš, kao što nisu pominjali ni ona stradanja stanovništva tokom 40. godine, pa čak i onaj Sremski front, ona klanica koju su namestili je bio onako u nekoj magli. Ali sada, reci ti meni, Nenade, sad kad komunizma nema, kad su komunisti otišli i više ih nema uopšte, zašto onda i dalje mi to ne pričamo? Ajde, razumem što nije radio, ali zašto sad kad komunista nema? Pa ja se s tobom ne bi složio, vidi, komunizam je možda otišao, ali komunisti se odlično drže i komunisti su na vlasti u Srbiji od 1903. godine, sve do danas. I ti kad pogledaš kako se zove i današnju aktualnu vlast, naći da su oni deca nekakvih komunista, da su oni deca nekakvih radnika iz socijalizma i tako dalje. Znači jednostavno mi ne možemo da se oslobodimo, ni mi ni Rusi smo napadnuti, kako se zove, jednostavno ne možemo tu da se oslobodimo tog komunističkog prokletstva i tog, kako da kažem, samonipodaštavanja na neki način, znaš. Tako da to je, kako bi ti rekao, ne slažem se s tom da su komunisti otišli, komunisti su živi, živahni, nikad ne stoje, nikad nisu stajali bolje, ništa im ne fali, tako da eto, zato ti je to sve, to je logična stvar, pa mislim, zato imamo te priče i dan danas, ti nema šanse da se rehabilituje Nedić, pazi, pričaju o Nediću kao nekakvom kvislingu i tako dalje, pazi, pa taj Nedić je u okupiranoj zemlji, on je manje pristajao na ucene nego današnja aktualna vlast. Znači, kada se gleda šta je, recimo, evo, aktualna vlast uradila u odnosu na sve te pritiske koje, kako da kažem, se traže od nje, izdaje i sve to,
oni su apsolutno više uradili od Nedića. Nedić, koji je bio pod ogromnim ucenama, znači velikim ucenama, on je uspeo da izvuče našu vojsku iz velikih deo oficira i vojnika iz logora. On nije poslao jednog jedinog, znači samo Srbija nije poslala jednog jedinog vojnika. Bugari i Grci su imali predstavnike, mislim ne, imali su, kako da kažemo, neke oficire za vezu, ali vojska nije bila, ali Srbija je jedina zemlja na planeti koja nije poslala, ili ako ćeš iz Evrope, koja nije poslala vojsku da ratuje u Rusiji. Mi smo danas udarili sankcije Belorusiji, jedinoj bratskoj zemlji koja je 99. godine nudila pomoć. Kad je velika i moćna Rusija ćutala, kao ona stvar, da ne kažem, ništa nam nisu pomogli, Belorusija i Lukašenko su nudili da pošalju vojsku koja će ofi svoje avione i tako dalje da pomognu bratskom narodu. A mi smo takvom narodu udarili sankcije. Eto. Pa se ti meni pričaju o tome kako je Nedić Kvisling, a ovi su ne znam šta, oslobodioci. Mislim, jednostavno, naša istorija je potpuno distorzirana, potpuno izokrenuta, slave se nekakve vrednosti koje nisu, kako da kažem, koje su nepotrebne. Evo imaš, što ti kažeš, što tvoj omiljeni, kako se zove, što sedi tamo u dvoru, on za sebe i dalje priča da je jugoslovenska dinastija. Da je on jugoslovenski kralj, jugoslovenski prestolonaslednik. Jugoslavija je mrtva već koliko godina. A ovi ludi Srbi ga ovde drže kao nekakvog svog kralja. A on, čovjek, sve vreme viče Jugosloven. Mislim, mi živimo u tim ludačkim vremenima, kako se zove, mi imamo te, kako da kažem, mi stvarno smo negde, koliko god da smo zdravi s jedne strane, s druge strane smo baš onako oštećeni po tom pitanju, da jednostavno te neke mitove prihvatamo, ložimo se na njih i ne znam, a iz toga nam svega proizilaze, ništa nam dobro ne dolazi. Znači, sklanjaj bre ovoga, bre, marš tamo, razumeš, živi u našem trošku, šta ćeš bre ti, ko si bre ti, šta to mene briga što je, ne znam, tvoj deda zidao to, možeš misliti, pa i moj deda zidao pa su uzeli posle 45. pa mi niko nije vratio. Znači, nije on jedini čiju su imovinu njegovog dede otene, mislim, to su, kako da kažemo. Znači, a da ne pričam o tome da je meni deda bio u logoru, pa kad smo podneli, bilo je pravo, kao eto, Bože moj, da se to nadoknadi, lagano su nas odbili. Mislim, razumeš šta hoću ti kažem? Znači, kako možemo, u kojoj osnovi on ima nekakva prava, a drugi narod nema? To je, šta je on tako veliko rad? Pa nije se potrudio jezik da nauči. Eto, ali to su nesreće koje nas prate, podele kojima mi, kako se zove, kojima mi podležemo, i mislim da dok se toga ne oslobodimo, biće nam sve gore i gore, sve više će nas, kako da kažem, muvati i muntati, tako da ne znam, eto, to je, u svakom slučaju, još jednom, svaka čast za profesorku Dubravku Đukanović, zaista jedan svetli primer, eto, svim ovim nesvesnim primerima koje spominjemo, ona je zaista svetla tačka u ovoj zemlji. Ja se samo nadam, znaš, da će da dođu neka vremena i da ćemo mi da to doživimo, da će da dođe vreme kada će neko da kaže da treba rehabilitovati Dubravku i da se vrati na svoje mesto koje jeste i da se doda priznanje za to što je uradila. Ja se nadam da će to vreme da dođe, a da ćemo mi da ga doživimo. Eto, to bi voleo da vidim.